Ima jednu 4-5 dana da je smrzla, nije skroz. Sad je ova 2-3 dana smrzla baš prilično. Malo jače nego što bi trebalo. Ali s obzirom kako je vreme, ovo je sada... Ništa nije iznenađeno, da ne bude i deblji led. Na ovaj minus noću jako je ladno. Preko dana malo ugrije, pa onda dođemo, polupamo led i pecamo. Ima nas dva ti tu čovjeka koji peca i sad ovi danas nisu došli. Ali ja sam uporan, ja dođem svaki dan. Jer ja to volim i imam dosta iskustva u tim ribolovačkim, što mi kažemo, pričama. I događajima, svašta bude. I uvati se riba i promašaja ima i otkladanja i kidanja i svašta. I leti zimi, pogotovo zimsko pecanje, malo ljudi ima koji izlaze na ovu ladnoću. Ali eto, mi se malo dođemo na par sati pa se malo i smrznemo, a lepo nam je. Lovi se uglavnom bela riba i meles, di po koji šaran dođe. I ima ovi kamenjara i oni rade kad rade. Sad ovi dana slabo je radio. Radio je predno mjesec dana, lepo je radio. Bilo je i lepih primjeraka, a sad malo slabije. Uglavnom, bude nekad lepih primjeraka. Uglavnom, bela najviše sada. Bodorka i tako, klupatica koja dođe, koji jazi, tako. Bulježa ima najviše. Što je riba koju mi ne koristimo, mada ima neki, verovatno, ako su malo veći primjerci, pa neko to i čisti. Ovako, mislim da nije, to je riba koja tera druge ribe. Ona rasteriva ribu tako da ne može kvalitet doći od njega. A mislim da je potomak, ne znam, grgeča ili tako nešto, slično tim ribama. Ima i peša dosta i ima sve. Svega u ovoj tikvari. Ima rakova, ima svašta, svašta ovdje ima. Ti pešova ima svašta kad radi. Ovo je malo pogotovo, pa ćemo ga malo osloboditi. Da ga pustimo. Da nađemo klešta. Pa ćemo mi malo njega. Da ga ne oštetimo. Većim dubinama malo naprijed tamo, ali ne može se od leda otići. Tamo ima i šarana, ima svašta. Tamo se već može nešto lepše uvati, ovdje je slabije. Ovdje je dosta plitko, 1,5 metara dubine. Ali bude. Malo smrznemo se 5-6 sati i idemo kući. Ja mislim da je negde oko 0 stepeni, ali ili 1 stepen iznad nule, mislim da nije tako strašno. Kad ne duva, onda je dobro, ali kad duva, onda je malo žešće, onda malo se zaštitimo, pa nabacimo i ćebadi preko nogu. I nabacimo i preko nogu, imamo ovdje, ali sad mi nije tako ladno, pa onda ja to
Inače koristim ja te ćebadi tako preko nogu da bude toplije. Da ne bude tako ladno. Sve se izdrži, kad imamo volju, onda se sve izdrži. Volja nas drži i upornost. Da uvatimo nešto, eto, da imamo malo za peći i malo tako, da dođe kvalitet malo i za kuvanje. Sad imaš kompleta. Pretežnog lista. Lista se pretežno koristi. Poreka šećerac. Ja mislim, ne znam, evo baš tu ima, ostalo mi je malo šećerca, ali sa njim obično malo naranim. Pošto na glistu pecam. Obično se naranim malo. Evo. Upravo jednog bulježa. Evo, taj kad nastani se, onda rasteriva ovu ostalu ribu. Tako da tu ribu ne uzimamo. Ali ovo je baš banda. Uglavnom nije loše, ja volim doći ovdje na Tikvali kod nas. I na druge kanale volim da idem, ali zimi ne. Zimi ovdje, onda preko leta se ide i na Dunav i ide svude. Zatiši smuđevi, somovi i svašta. Što mi pecaroši kažemo, svašta nešto. Ali uglavnom sve slabije ribe ima, svaki godine sve slabije. Mnogo ribara ima i onda mi kao pecaroši teško dolazimo do malo kvaliteta, malo jačeg. Što se tiče ribe. Thank you.
Evo, kao što vidite, lepo idila na staroj. Ti si kusa razglednice. Pao sneg, pa sad još lepše. Ali ribolovaca, doduše, nema mnogo. Dozvola još nema, bit će otprilike za jedno mesec dana. Ali nema mirovanja za službu, kao što ste videli, kako se zove. Dvojica čuvara otišli su peške prema Čurugu, jedan ide po ledu, drugi će ići s obale, pa ćemo videti rezultat. Jer uvek ima usijanih glava koje ne miruju ni kad je ovako vreme. Stavljaju, nađu načina da stavljaju ispod leda mrežu, pa vidit ćemo kakav je rezultat kad se vrate. U međuvremenu, eto tu, mi smo, grejemo se, ložimo i malo gledamo kako se zove, smatramo i malo ima tu i malo, i došli sa sela Pecaroš i malo se zanimamo, jer to je to. Da nam malo ovako lepše prođe vreme. Sad je brat ovdje čuvar na ovoj vodi, već unazad jedno 7-8 godina, ne znam tačno baš kada je počeo. Inače, mi smo proveli na ovoj vodi vek, što kažu, otac nam je bio ovdje ribar. Znači, ovdje je zaradio penziju i posle penzije još 2 godine je radio kao ribar, uzimao je dozvolu i mi sa njim non stop bili na vodi. Znači, onda nam je bila i neka obaveza pored, ali smo u svako doba, kad smo završili ribarenje, onda smo mi uzeli pecake i išli smo da pecamo. Tako da smo, bez obzira, mi smo imali mogli smo da biramo ribu, kao ribari, jel? Ali smo volili da pecamo i tad i da, evo, do dana današnjeg. Ja mislim da dokle god budemo mogli, mi ćemo biti stalno na vodi. Pogotovo ovo na Itisi. Ovo je bogom dana voda, jako lepa. I sad već opet ima ribe, ima šaranske mlađe ove godine, moglo se naći tih ovih mesečnjaka takozvani, da je bilo lepe ribe. A i nadamo se za neku godinu, ako bude ovako se održavalo kao što je i sad što održavaju, onda će verovatno biti i krupniji šarana. Teža mi je ona bila sa ti 5 kila nego što mi išao. Rasturio se sve. E, nije li jedva šta, kod niko staneš krk. Te pod... Pozorano bi pukao. To su neka lepa vremena bila ovdje na Tisi. I sad ima, i sad je ta voda naša bogata sa ribom, ali u to vreme je bilo baš na pretek. Bilo je tog barskog karaša, koga u stvari sad više nema. Bilo je lepi deveriga, šarana, soma, svega je bilo u ovoj vodi. Sad je ovo što vidite ovdje sad zaledilo, ali taj led uopšte nije za izlazak. Pa se držimo tog mosta sad tu i pecamo te neke babuškice, zanimamo se tako.
To je nekad 60. godina, ovdje sad na ovom potezu što sam vam pokazao, tu je bila skela i ta skela je saobraćala stalno, pa voda normalno je bilo, u stvari nije bilo zaleđeno. I bilo je ovdje u to vrijeme, pošto je bilo više ribe nego što je, što je mogla da podnese ova voda, i onda su izlazili na tu odušku i na ta, onaj na put skele, izlazili i onda bilo je tu upadanja, tu su upadali ljudi, tako da, ali, iako je to zima bila jaka i led bio jak, ali s kraja kad je normalno, kad ode čovjek, i onda se desi da upadne u vodu. Nije im bilo dosta sa skele da ulove neku ribu, pa neka krupnija riba, pa onda odu, pa onda probaju. I onda šta se dešava, no, malo se oklizne ili se odlomi parča leda i normalno upadne u vodu i to je to. I jedva su ga izvukli, ja se sjećam kad smo sa konopcima su ga izvlačili napolje. Ribe i sad ima, ali iz nekog razloga, ne znam iz kojih razloga, eto nekad se desi leti da i pored svega ne upeca se neka količina koja je, eto tako. Ali opet zadovoljavajuće, ko se hrani ribu i bude na vodi konstantno, onda bude tu ribe. Tako da i sad ne možemo da se žalimo što se ulova tiče, tako da. Ali treba biti konstantno na vodi, pratiti situaciju i onda bude riba. Pre jedno 4-5 godine bili smo kod jednog prijatelja ovdje na vikendici i onda izlazimo ujutro na vodu. To je bilo februar, tu negdje 5-6. Bio je led jači nego je sad, ali već onda polako s kraja onako se otapa i onda brat nije teo da uđe u vodu, on sa lompu ga pesao. A ja sam pametan, pa ulazim u sredinu, tamo ću ja da pecam i normalno ulazim unutra i onako kako se štruckam, probam dalje led dobar i propadnem tako. I fino se okupo, otvorio sezonu kupanja i to je to. Tako da što se toga tiče ne treba i ne preporučujem ljudima, pogotovo sada, jer je led ja sad još slab, tu nekih 4-5 cm ne više i to nije uopšte za izlazak na led. Tako, mi sad s mosta pecamo polako i onda. To je to. Danas je slab dan. Danas je slab dan. Eto, provedemo vrijeme na polju, bude lepo, lepo je vrijeme, ne duva vetar, nije tako hladno. Lepa ova seoska idila sa ovim snegom od par santimetara, tako da je to lepo sad danas biti na vodi ovdje. A ćemo sad malo, sa malo krompira, tako ćemo provesti dan.